U toku emisije nominacije zadrugari biraju između Ane Jovanović i Filipa Cara. Mensur je sljedeći nominovao. Ja sam pre nedelju dana sedeo tamo gdje on sedi. Meni su svašta rekli, a o njemu imaju jako lepo mišljenje. Ja pola stvari nisam uradio, a mene su komentarisali. Zaboravljamo šta je Car uradio sa svim devojkama, zaboravljamo nasilje. Njemu se pažnja ni na šta nije skrenula, a mene su okarakterisali kao ubicu jer sam se svađao sa devojkom. Što se tiče Filipa, nemam ništa drugo da kažem. Ovakvog čoveka nigdje nećete naći. On ovakve stvari radi, a niko ne osuđuje. Meni su čudni ljudi koji njega hvale. On je sve to radio. Ja bih oboje poslao u izolaciju, ali nisam u mogućnosti. Ja samo da kažem da je Ana stavila sat u moj neseser jer ga je to zanimalo. Nominovat ću Filipa jer je najgore stvari rekao moje devojci, rekao je Mensur.